Pitam za krčmara. Jeremija! Hej, pa šta to radite? Ja dalje ne idem. Kako? Pa ja putujem u grad. Žao mi je, gospodine, ali ja dalje ne vozim. Ali, čoveče, čujte me, pa ja moram stići u grad. Zašto ne ideš dalje? On pita zašto. Hoćeš da ti platim? Kaži koliko. Vidiš onoga? I on da mi naredi. Ne bi ti sad krenuo u šumu. Ali, zašto? Zdravo. Dobar dan. Reci mi, čiji je ono dvorac? Molim, gospodine? Pitam čiji je dvorac. Gospođin. A ta svirka, ko to svira? Ne znam, gospodine. Gospodine, ne idite tamo.
Gospode, šta se dogodilo? Ili živ? Ko zna, gospođo? Dajte ga odmah. Gospode. On je... Bartolomeo, brzo, moramo nešto učiniti. Molim vas, hoćete li mi pomoći? Da, hoću, gospođo. Uđite. Donesi vode brzo. Gospode. Umirite se, gospođo. Šta da činim, recite mi. Šta sada učinim? Znate li čije je dete? Ne znam. Umirite se, niste vi krivi. To je nesreća. Nesreće, kažete? Nesreća? Molim vas, pomozite mi. Pomozite mi, molim vas. Pomozite mi. Hoću, gospođo. Koliko budem mogao.
molim vas. Grom bi vas satro. Neka ih cveću i pticama. Kako se zovete? Ivan, Ivane, nećete otići. bit ću sa vama dok vam budem potreban. Jo, Bože, šta mi je? Potreban vam je vazduh. Mogu li da otvorim prozor? O, ne. Ne, dobro mi je. Oprostite. Bilo je ovdje i divnih dana. Bila je ovo nekad prijatna kuća. Kada nije takva tišina. Čujete? Kako je tiho. Čovjek mora da ćuti. Zovem se Sibila. Ovdje živim sama. I tako često spuštam glavu u dlanove. To je kad već nemate kud. A pošla bih. Tako bi pošla i u smrt. I u smrt. Toliko o tome. To liči na pticu. Kad biste znali koliko sam svirepa. Ni dece, ni kučeta. Imala sam muža. Ne znam šta se dešavalo u njegovoj glavi dok sam mu govorila. Kad sam htjela da mu kažem ono što sada vama govorim, Ivane, on se smejao. U stvari, lice mu je bilo ozbiljno, a trbuh... Taj trbuh mu se tresao. Ličio mi na pticu. Tako. Bila sam mu verna. Ja nisam željela da doživim poniženje onoga koji me je sam toliko ponizio. Čoveka ne moraš ubiti. Možeš mu oduzeti radost. Umela sam ja da mu odgovorim.
Ali sam radije ćutala. Nek nosi voda. Iz osvete, mada puzeći dokopala sam se svirke. Ti zvuci. Kakva je to svirka? Kakva? Pa zar mrtvi mogu ustati pre anđelske trube? Živim tako punih 8 godina kao u snu. I ne bih se smela čuditi. Na groblju šumi drveće da bi u što dubljem snu držalo one koji toliko čeznu za buđenjem. Tu ste. Tu sam. Dobro je što ste tu. Biću sa vama. Hvala vam, Ivane.
svirka. Otkuda ona? To je ljubav. Hoćeš li bolje da je čuješ? Hoću. Nosi me. Ovde čuvam spomen na smrt svoga muža. Sve je isto kao onda. Osim smrti. Čemu bežati kad je tako blizu? Blizu ljubavi. Znam. Smrt je jača, može da je uništi, ali joj ne može naneti bol. Želiš li da doznaš njenu tajnu? Želim. Znaćeš i obećavam. Na kraju. Na kraju. Ne želim kraj. Kraj je početak. Početak je kraj. Volim te. Volim te. Pitaj. Na sve mogu da odgovorim, mada radije ćutim. Nisam hteo da pitam. Ali zašto pitaj?
Ako neko treba da me ubije, zašto da to ne budeš ti? Ja? Ne bi trebalo da me tako pametno gledaš. I bez toga znaš gde je moje srce. Molim vas, ne govorite tako. Možeš da činiš šta hoćeš. Ali da znaš, ja te nisam grlila tek tako. Ja sam te zaista volela. Ivane, reci mi istinu. Da li bi me ti mogao ubiti? Svake godine preleću preko nas, ali samo jedne noći. A mi ih okajemo čekanjem. Ali ima još jedna tajna. Koja? Slušaj. To je tajna. Devičanska tajna. Ona je iznad ljubavi. Ona je kao smrt. Jače može da je ubije, ali joj ne može naneti bol. Stegni me da ne kriknem. Stegni me. Želiš li da znaš njenu tajnu? Želim. Znaćeš je na kraju. Na kraju. Ne. Sada. Sada.
Sibila. Sibila! Počinješ da misliš o svemu Ćutite. Zaklinjem vas. i da se nisi vratio, ne bi mogao pobeći. Devičanska svirka bi te pratila svuda, dok ne bi došao natrag da doznaš njenu tajnu. Ćutite. Ćutite. Samo jedno se pitam. Da li je ja znam do kraja? O ne kao ljubav. Ali zašto me muči? Zašto me onda muči? Ali ako hoćeš, idi. Idi slobodno. Ne želim da idem. Uzmi moju kočiju. Ne želim se, moj viteže, ozbiljno govorim. Bartolomeo? Pripremi kočiju za našeg gosta. Da li je to zapovest? O ne, kako da te razuverim? Ne. Onda neću ići. To sam htela od tebe da čujem. Možeš ići, Bartolomeo.
Vreme je. Vreme? Želiš li još da saznaš devičansku tajnu? Onda je to kraj. Kraj je početak, a početak je kraj. Da li se bojiš? Koga? Mene? Uđi. Uđi. Pogledaj ih. Moji su. Moji! Svi su bili kao ti. Održali su reč. Nisu me ostavili. Nisu. Pogledaj ovoga. Dođi. To je on. To je moj muž. On je prvi i ostaće prvi. Zar ne liči na pticu? A oni su me voleli. Voleli kao i ti. Prepoznajem ih po zvuku. Svaki od njih ima svoj zvuk, koji se nikada ne menja. Lagala bih ako kažem da sam samo tebe volela. Ja sam ih sve volela. I sad ih volim. I tebe volim. Volim te. Volim te. Volim te.
Pogledaj, pogledaj. Prepoznaću i tvoj zvuk. Uvek ću ga znati kao i tvoju ljubav. Tužna sam, Ivane. O da znaš kako sam tužna. Ako ti je teško umreti, zaklinjem te. Zaklinjem te. Ubiti i mene. Tako to dugo čekam. Ubij me. Ubij, molim te. Ubij me. Molim te. Oprosti. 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 Bartolomeo.